BTN1, dobroveče. Od toga kako ćemo zemlju u smislu države ostaviti mlađim generacijama, ništa manje važno nije pitanje kako ćemo iza sebe ostaviti zemlju u smislu zemlje na kojoj živimo i od koje živimo. Samo u poslednje vreme, u blizini Novog Sada i Obrenovca, otkriveno je nekoliko lokacija sa stotinama tona zakopanog toksičnog otpada koji predstavlja veliku ekološku opasnost. Prema podacima iz ministarstva za zaštitu životne sredine, u Srbiji se godišnje proizvede između 150 i 200 hiljada tona opasnog otpada, od kog se većina ne prerađuje jer za to ne postoje adekvatna postrojenja. Ministarstvo sumnja u postojanje organizovane kriminalne grupe koja preuzima, transportuje i ilegalno zakopava toksični otpad. U istragu ovog kriminala uključeni su Ministarstvo za zaštitu životne sredine, Ministarstvo unutrašnjih poslova, tužilaštvo i čak Bezbednosno informativna agencija. O ovim temama za Pressing večeras govori ministar za zaštitu života sredine, Goran Trivan. Ministre, dobroveče, hvala na tome što ste večeras sa nama. Ali evo, prema što se fokusiramo na ove teme, ne mogu da propustim da vas pitam za popodnevne događaje. Danas je, naime, u Strasburu evropski komesar za proširenje Johannes Hahn i ministarka Federica Mogherini predstavili su novu strategiju za proširenje Evropske unije na Zapadnog Balkana, pa sam teo da pitam za vaše impresije. Pa iz onoga što su prvi komentari prethodnih dana, iz onih vaših novinarskih nezvaničnih izvora koje sam čitao i u domaćoj i inostranoj štampi, iz ovoga što je danas objavljeno i površno gledano dok se ne pročita dobro, nisam sigurno treba donositi definitivne zaključke, ali prvi utisak je da možemo biti jako zadovoljni i da možemo imati punu dozu optimizma jer smo objektivno kao zemlja u regionu izdvojeni kao lider u napredovanju kad su standardi u pitanju, to znači u napredovanju ka Evropskoj uniji i za mene to jako veliko ohrabrenje. Ima tu stvari o kojima možemo da razgovaramo još, verovatno ima detalja koje možda nismo ni još primetili, ali mislim da je dobro, da Srbija dobija priznanje za ono što je radila. U odnosu na ono što je inicijalno bilo saopšteno da će biti u izveštaju, ovo je mnogo blaže. Dakle, bilo je neke formulacije koje su zvučale zaista oštro. Međutim, ja moram da primetim da je iz ovog izveštaja potpuno jasno nekoliko stvari. Jedna od njih je vrlo jednostavna poruka. Dakle, Kosovo, vladavina prava, ozbiljne reforme. Tako je. Tako je. Što se mene tiče, ništa se nije promenilo u ciljevima koje oni proklamuju već, da ne kažem, mesecima i godinama. Ništa se tu nije promenilo. Ali ovo bi trebalo da znači da, recimo, promene ustava u smislu pravosuđa neće biti dovoljne. Dakle, ovo je direktan zahtev da izvršna vlast odustane od bilo kakvih pritisaka na sudsku i tužilaštvu, a da ih ima, o tome ne svedoče novinari, o tome svedoče sudije i tužioci. Pa svako vidi različitu tu situaciju. Mi svakako moramo čitav društveni milje u kome se nalazimo, u kome živimo, da prilagodimo onome što jeste, pa ste sad na formulaciju, viđenje Evropske unije. Jer ako hoćete da budete deo jednog sistema, onda morate da povlađujete delu tog viđenja koje oni imaju, bez obzira što se ponekad razlikuje od našeg. Mislim da ima prostora da se mnoge stvari poboljšaju. To će se nesumnjivo činiti. Vidim dobre namere, moram da kažem, svuda. I mislim da prečesto politizujemo sva pitanja iz dnevno političkih razloga. To me ljuti ponekad stvarno, jer mislim da nema potrebe da se politički nadgornjavamo u tome da li je ovo ili ono, kada mi se čini da većina ima zapravo isti cilj. E sad, zarad ovih ili onih političkih poena, da se tumače ovako, onako nisam siguran. Ured, komesar za proširenje, gospodin Hahn, dolazi sutra u zvaničnu posetu Srbiji. Vidjet ćemo da li ćemo dobiti još neke detalje ili objašnjenja za neke pozicije iz ove strategije za Zapadni Balkan. Ali evo da se fokusiramo na primarno polje zbog kog ste i večeras ovde. Evo, ja sam pomenuo ove silne stotine tona toksičnog materijala u najavi emisije. Nekako to, ministre, zvuči zastrašujuće. Jedna najobičnija deponija od nekoliko tona je u stanju da napravi ogromnu ekološku štetu i ugrozi ozbiljno zdravlje ljudi na tom terenu. Ako sam ja vas dobro razumeo, da li i vi mislite da bi ova otkrića u poslednjih par meseci mogla biti samo vrh ledenog brega kad je u pitanju deponovanja toksičnih materijala u Srbiji bez kontrola, ilegalno, naravno? Pa mogu da sumnjam da, ili da ne sumnjam, da je zaista tako. Dakle, ja lično verujem da je ipak ovo samo vrh ledenog brega. Predugo sam ja u ovoj delatnosti da bih mogao da poverim u to da je to tek tako od juče. I da, osim deponija na kojima imate onoliku količinu neopasnog otpada, na kojima se možda ponešto i nađe opasno, ali neopasnog otpada imate preko 4000 deponija
različitih vrsta otpada po Srbiji, da nemamo ozbiljan broj zakopanih, ozbiljan broj mesta na kojima imamo zakopan opasni otpad. I tek smo počeli da se bavimo tim. Otvorili smo temu za koje sam ja bio uveren još sredinom prošle godine da mora da da rezultate i da je Srbija u toj meri zagađena i devastirana, ako hoćete, da to više ne može da se toleriše. I da neko konačno mora u ovoj državi da kaže, da misli da to postoji i daj Bože da nisam u pravu. Dakle, daj Bože da se to ne otkrije, u smislu da toga nema. Jeste ovo otkrili slučajno? Ove deponije, recimo iz decembra i sad iz januara, ja ću ih konkretno pomenuti i ućemo malo detaljnije na to u Vukićevcu, u Velikom polju i u Novom Sadu, kod Obrenovca, dve i jedna... Pa geneza je sledeća. Mi smo po uspostavljanju ministarstva, jer ja mislim da je osnivanje ministarstva zapravo ključna karika u čitavom lancu i da smo mi obavezni koji radimo u ministarstvu da se ozbiljno bavimo ovom temom, a ne da to bude tema koja jeste i nije prisutna. I odmah sam zamolio kolege u Bezbednosnoj agenciji još tada da se pozabavimo ovom stvari, jer oni inače se u poslu kojim se bave i pitanjima takozvane ekološke bezbednosti. Ovo spada u par excellence pitanje ekološke bezbednosti kada je u pitanju opasan otpad i sve ozbiljne zemlje se inače u svetu bave ekološkom bezbednosti i o tome možemo neki drugi put. Te su kolege zaista počele da se bave i ja ne znam odakle njima informacije i na koji način su oni dolazili do toga, ali sam ja imao potrebu da im prenesem utiske da toga po Srbiji sigurno ima. Jer podaci govore koliko generišemo od godine do godine, nije svake godine isto, zavisi koliko privreda funkcioniše itd. itd. I kad uporedite podatke koliko generišete opasnog otpada sa podacima koliko se toga izveze, gde je ostatak? Gde je ostatak? Šta se dešava sa firmama? Postoji deo firmi koje su registrovane za bavljanje i zbrinjavanje opasnog otpada i kad sve to lepo stavite na papir, onda vidite da deo nedostaje. Koliki god, ne možete tačno nikad znati jer se i ne prijavljuje sve agencije za životnu sredinu kako treba i puno smo šuplji što se tiče administracije. Ali intuicija i podaci su rekli... Ja lično znam da je i po onome što nama građani prijavljuju da je prijava građana bilo dosta u prošlosti, ali isto tako znam da nije bilo ozbiljnih intervencija ne samo od strane vlade, nego i od strane BIA i od strane MUP-a. Ali hajde da pogledamo u svaki taj slučaj pojedinačno, zato što su opasni. I mislim da naše gledalce veoma zanima da li je istraga dovela do nekih rezultata, jer samo je to način da se takve stvari spreču u budućnosti. Vukićevci, to je lokacija kod Obrenovca. Mislim, početkom decembra pronađene su cisterne i burad sa prljavim azutom, ostacima mašinskog ulja i automobilskih guma. Otpad je bio pronađen na, ako se ne varam, na imanju kompanije Nitrotrans ili vlasnika kompanije Nitrotrans. Sad ovako, jeste ispitali potpuno o kojoj specifičnoj vrsti otpada se radi ili to samo ovo što sam ja naveo sad? Ima još različitih vrsta otpada, da ne ulazim sad sve u detalje. Uglavnom, toksičan otpad. Deo toga je i jako opasan otpad koji može biti i kancerogen. I te analize će se još raditi i nastavit će se, ali za sada je poznato šta je to u pitanju. A onda se može postaviti pitanje, naravno, koliko je količina toga na tom mestu. Koja je količina? Pa u tom trenutku, na tom mestu o kome vi sada govorite, ako pričamo o prvom, o prvoj akciji, pronašli smo nekde oko 25 tona nelegalno zakopanog opasnog otpada i nakon toga smo pronašli još dve lokacije i od protekle nedelje... U Velikom polju ili... Veliko polje, pa plus iza Velikog polja imali smo još jednu četvrtu akciju koja je protekle nedelje započeta. Evo danas je nastavljena i juče i za sada smo na tim mestima, na tom mestu koje govorim, pronašli još nekde oko 14-15. Dobro, ali to je bilo u decembru, ako si ja ne varam. Jeste. Kakav je rezultat istrage? Šta možete o tome da vam kažete? Ne mogu puno da kažem, zato što pokušavam da... Kako ne možete da vam kažete, mi živimo od te zemlje, ministre, ti ljudi tamo u okolini žive, traže odgovore, da li je moguće da posle dva meseca, molim? Dobit će odgovore svakako, samo je potrebno da se istraga završi. Ono što morate da razumete to je da tužilaštvo ima svoje pravila, ja ne želim da ih kršim. Utvrdit će tužilaštvo od toga ko je to radio, do toga kolike su količine, kakva vrsta materijala i kvalifikovat će na kraju to i kada se istraga završi, svakako ćete vi i građani sve saznati, jer moj cilj je upravo to što vi sada govorite, da svi znamo sve. Nema tajni. Dok se istraga vrši, moramo se držati samo tih pravila da ne ugrozim istragu, ništa više od toga. Inače, svaki detalj što se mene tiče će biti potreban da se saopšti javnosti. Zašto? Pa zato što je javnost uvek na strani nas koji se bavimo životnom sredinom i zato što građani imaju pravo da znaju u kakvoj životnoj sredini žive i rade i zato što je ona istina lekovita, znate kako da se štitite
I to jeste ključ cele priče, da znamo... U redu, ali ja moram da vas upozorim da ima razlike, recimo, ne znam, između nelegalne gradnje i uništavanja životne sredine, jer u pitanju zdravlje građana. Građani imaju pravo na to da brzo i efikasno dođe do informacije o tome šta se zapravo desilo. Ovo mora da bude, verovatno, neka vrsta prioriteta i za BIA, i za policiju, i za inspekcije, i za vaše ministarstvo. Evo ja vas pitam, dva meseca je prošlo, mi nemamo nikakvu informaciju, osim šta ste našli. Ne slažem se sa vama i vi možete da budete nezadovoljni time, ali proces ne može da ide brže od onoga što može. Istraga ima svoj tok i ministarstvo se ne bavi istragom, ministarstvo se bavi politikom. Dobro, evo u Novom Sadu 1080 tona toksičnog materijala na prostoru nekadašnje fabrike HINS, ako se ne varam. Jeste, Hemijska industrija Novi Sad. Hemijska industrija Novi Sad. Taj objekat je bio zakupljen od strane jedne druge kompanije. Ona je imala dozvolu iz 2012. da skladišta 32 tone, je li tako? Toksičnog materijala u buradima. Vi ste našli 1050. Znate šta? Kažu ekološke patrole, ako tako da ih nazovem, da su inspekcije iz Novog Sada odlično znane šta se tamo događa. I da je to praktično se događalo ispred njihovih očiju i da za njih to nije tajna. Ali su jednostavno dozvolili da se tamo skladišti 1000 tona toksičnog materijala. Šta vi o tome kažete? Pa nemam što da kažem na to. Mene prošlost u tom smislu ne zanima. Srbija je puna opasnog otpada. 40 godina mi zagađujemo svoju zemlju i o tome možemo da pričamo satima. Ali ovo se događalo ispred očiju sadašnje vlasti u Novom Sadu? Pa ne znam da se to dešavalo ispred očiju bilo koje sadašnje ili bivše vlasti. Za mene je važno šta se sada zbiva. Dakle, mi ne žmurimo i mogu da govorim jedino o sebi i neću upasti u zamku bilo kakvih tumačenja političkih ili nekih drugih. Pa nije političko, ministre. Izvinite na digresiji. Ali čekajte, kako neko može da unese 1000 tona u buradima na jedno mesto i da se niko od inspekcija u tom gradu ili pokrajinskih inspekcija ne pita, čekajte ljudi, o čemu se ovde radi, da ode tamo, da proveri, da vidi dozvole, da uporedi dozvolu sa onim što je tamo zatečeno. Svako ima pravo da proveri, da se bavi time. Ja nisam nadležan da mislim o tome što je bilo u prošlosti, ponavljam. Dakle, ja odgovaram za to što ja radim i moj tim. Dakle, mi smo saznali onog momenta kad smo saznali, mi smo i reagovali. Svaka čast bi na brzoj reakciji, svaka čast inspekcijama koje su se uključile i moram da kažem svaka čast građanima koji se iza toga javljaju ministarstvu jer smo otvorili mail adresu. Je li taj otpad iz Bele crkve? Sa onog deponije iz Bele crkve? Ne znam, ne bih mogao to, ne zato što ne želim da kažem, nego zato što ne znam, mora da se tačno utvrdi. Teško ćete sada, na osnovu hemijskog sastava, da utvrdite odakle nešto potiče zbog toga što sva je prilika da je dobar deo tog opasnog, recimo, tih ulja mešan sa različitim drugim materijama. Ko zna kojih razloga. I kada se sve te materije pomešaju, vi gubite autentičnost materijala koji možete naći, recimo, u Petrohemiji Pančevo ili u Beloj crkvi i tako redu. Ali istraga će svakako morati da da odgovor na ta pitanja i siguran sam da će dati. Ima li toksičnih materijala čije je poreklo iz državnih firmi? Ne pitam vas to slučajno, to vam je jasno. Pa ne znam, zaista. Dakle, sva ta pitanja koja se tiču toga šta mi tu imamo i šta sad možemo da znamo, još ne znam da vam kažem jer nisam dobio i nismo još dobili rezultate istrage tužilaštva. Kogod da je, iz čije god da se firme bude pronašao materijal, stvar će u istrazi ići upravo i u tom pravcu, jer po zakonu su svi obavezi da isprate put opasnog otpada i otpada u celini. To su takozvani posebni tokovi otpada. Ili isključujete mogućnost da se u tom toksičnom materijalu nalazi i toksični materijal iz Petrohemije iz Pančeva, vi lično? Ne, ne, ne. Ne isključujete? Ne isključujem nijednu mogućnost, niti privatnu, ni državnu firmu, zato što verujem da ovde operišemo nekim malim sitnim interesima neke male grupe ljudi koja se bavi time tako što novac koji treba da uloži u zbrinjavanje opasnog otpada na sve moguće načine koje su u zakonu predviđeni, to očigledno nije rađeno. Gde su i čiji su ti mali interesi, život me je jako dobro naučio da nekakav mali lični nečiji interes očigledno često može da bude iznad opšteg. E, neće moći. Što se mene tiče, dok smo mi ovde, to tako neće ići. Ali ovde se ne radi o malom ličnom interesu, radi se o ogromnoj državnoj kompaniji konkretno u ovom slučaju, jer ja vas to pitam zato što posle indicije. O njima spekulišu nevladine organizacije koje se bave ekologijom da je to u velikoj meri otpad koji potiče iz Petrohemije. Moram da vam kažem da smo mi pre dve nedelje, 24. januara, da budem precizan, uputili zahtev Petrohemije da nam odgovori na pitanje da li su oni na taj način uskladištili preko
kompanije, ako se ne varam, kako se zove, Eko 21. Da li je to zapravo njihov toksični otpad? Nismo dobili odgovor. Rečeno nam je da hoćemo, ali kad se generalni direktor vrati sa godišnjeg odmora, ne znamo kad će doći, ali znam da odgovore još nema. Ja se nadam da ćete ga dobiti, jer svakako mislim da nema tajne. Istraga će svakako utvrditi odakle je, čije je to. Ako je njihovo tamo, istraga će to utvrditi i javnost će također znati. Ne može se, istina se ne može sakriti makar kakva da je. I ja stvarno jašem na tom talasu. Možda je to moj ideal. Možda sam ja još uvijek idealista u cijeloj priči. Ja stvarno nemam nameru da mi krijemo bilo šta. S jedne strane imam nameru da se i dalje bavim time i da otvaram sve probleme. Želim da ih otvorim. Jer javnost, na jednoj strani su građani i mediji. Jedini ozbiljan oslonac koji ljudi koji se bave ekologijom mogu imati jeste u javnosti, šta god da to znači. Dakle, mediji i građani. I samo mediji i građani će nam pomoći da stvar dovedemo do kraja. Jer na drugi način, razumevanje, svest u našem društvu, nažalost, još uvijek nije u dovoljnoj meri toliko visoka da mogu da računam sa većom pomoći. Ako hoćemo da idemo brže, moramo to da uradimo odmah. Moramo da otvorimo sva neuralgična pitanja, da vidimo koliko nas to košta da to rešimo i da vidimo kako ćemo dalje da hendlujemo svoju životnu sredinu. Mislim sigurno da znamo šta su nam sve neuralgične pitanje i gde se nalaze na teritoriji Srbije. Ali dobro, ajte evo malo čas ste pomenuli brojke. Rekli ste 200.000 tona godišnje. Približno. Približno. Koliko prerađujemo? Pa, zavisi od strukture. Na to pitanje je teško odgovoriti egzaktno. Od prilike, ne mora egzaktno. Pa nema, možda trećina. Znate, možemo se krećemo od trećine do dve trećine. A koliko izvozimo? Pa, obrnuto toga. Ako trećinu preradite, onda ćete dve trećine... Ne, trebalo bi da izvezemo. Koliko izvozimo, to vas pitam. U smislu koliko je završila pod zemljom. To je neka... Veći deo je izvežen. Veći deo je izvežen, pretpostavljam. I deo ovaj koji se obrađuje kod nas u zemlji. Radi se o hiljadama, stotinama tona. I skrenuli ste praktično pažnju ovoj javnosti i nas novinara izjavom da vi ne isključujete mogućnost da se radi o organizovanoj kriminalnoj grupi. Ne isključujem. Ako je činjenica da imate neke od firmi koje se bave tim poslama, u Srbiji imamo 113 firmi koje imaju dozvolu da se bave opasnim otpadom i da imate neke od njih kojima su delimično ili koje su pravile prekršaje ove vrste i neke od tih firmi kojima je delimično oduzimana dozvola za bavljanje opasnim otpadom, imamo ih sada u čitavom ovom početnom, započetom tek lancu, onda osnovano verujem da postoji grupa ljudi, u stvari ne moram da kažem osnovano, onda mogu da verujem da postoji grupa ljudi koja se bavi ovim poslom. Da li će to tako biti ili neće, istraga će pokazati, imam pravo da spekulišem na ovaj način. Koliko je to opasan kriminal, ministre, po vašoj proceni? Evo, konstatovali smo da je uključena i Bezbednost informativne agencije. Verovatno to ima neku ozbiljnu težinu u tom kontekstu. Jer i sami ste rekli, nekako nemamo baš uvek svest o tome koliko je važno da se takve stvari ne događaju. Za mene je to najveći zločin koji može da se dogodi u Srbiji. Zato što ovde operišemo ljudskim životima. I sad, ako jeste cena u ljudskim životima, ono što je problem čitavo vreme kada je u pitanju zaštite životne sredine i zagađivanja životne sredine, to je hendikep ili ne, zovite ga kako hoćete, što posledice koje mi trpimo kao fizička bića nisu trenutne najčešće, nego su kumulativne. Ali su u pitanju naše živote i dalje. Pa mi kraće živimo zato što živimo u nezdravoj životnoj sredini. Dakle, pričamo, ako mene pitate, o ubijanju ljudi. I sad vi zakopate toksičan i kancerogeni otpad, pa ne vidim koji je veći zločin neko mogu da učini prema sopstvenoj zemlji, još apsurd da čovjek zakopa na svojoj parceli. Koji je možda kupio samo da bi zakopao taj otpad, ne da bi živio na njoj. Šta god da li zakopao na svojoj parceli. Ja vidim da tamo postoji neki objekat, nešto se tamo izgleda i radi, ali ne mogu to iskreno. Zašto Srbija nema jače kapacitete za preradu toksičnih otpada? Šta je problem? Šta sprečava državu da na takav način brine o tako velikom problemu? Novac i tranzicija. S jedne strane ne postoji navika. Mi smo u jednom drugom vremenu, kao i druge države koje su ovde bile gde smo mi sada pre 25 godina, tek se suočili sa potrebom remedijacije životne sredine i tek smo na početku tog procesa. Dakle, s jedne strane je taj razlog. S druge strane je i naša tranzicija ekonomska, gde mi nemamo para i gde treba uložiti dosta para da biste imali takve postrojenja. No, dakle, imate sad jedan manji broj privatnih preduzeća koja su smogla snage da nekako imaju neke male pogone za bavljanje tim opasnim otpadom. To je nedovoljno. Dakle, Srbija mora da ima kapaciteta 40.000 tona godišnje u bar jednom ili dva, tri postrojenja da bismo zaista mogli da hendlujemo celu tu priču. Dakle, da obrađujemo taj otpad sa 40.000 godišnje i sa od 150 do 200.000 koliko generišemo godišnje uz to da se taj ostali deo može izvesti, a može jer to je unosan biznis i na zapadu.
to može da se uradi. Košta, da. Pa košta, ali znate šta? Jednostavnije je zakopati nego uobičajeno plaćati. Uobičajeno je da zagađivač plaća. Nije slučajno Evropa uvela princip zagađivač plaća. To znači ugradite u cenu ono što morate da platite da biste izvršili remedijaciju životne sredine. Sve je poznato. Mi se uopšte ne krećemo ovde na terenu koji je nepoznati, gde neke zemlje to već nisu i tekako dobro uradili. U redu. Hvala vam. Vratit ćemo se u studiju za Miru 2. Iz bogatstva prirode biramo za vas lekovite biljke za osetljive ženske probleme. Femisan A. Sada i u kapsulama. Redovno koristim sve Minakva proizvode, jer su bogati prirodno rastvorenim jodom. Budimo odgovorni prema svom zdravlju. Minakva, samo takva. Tango, mambo, swing i salsu. Zaplešite na koncertu Caro Emerald. 27. februara u hali sportova. Caro Emerald. Operacijom katarakte i ugradnjom sočiva za svega 5 minuta, bezbolno i u lokalnoj anesteziji, možete se zauvek rešiti naočara za blizinu i daljinu. Poboljšajte kvalitet života. Oči u oči sa svetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Dobročina 27. Beograd. Za sve nove početke, nove korake, sigurne i dobre, velike i hrabre, koji će te odvesti daleko i dovesti baš tamo gde si krenuo. Keš da kreneš. Kredit do 1,5 miliona dinara, do 100 rata. Uz bonus ponudu do kraja februara. 6 meseci besplatnog održavanja Masterata kartice. Societe General. Želiš da jedeš ukusnu picu? Tvoj telefon ti može pomoći u tome. Ali ne ovako! Jednostavno preuzmi donesi.com mobilnu aplikaciju i naruči hranu iz preko 500 restorana u gradu. Ana Life, moja bolnica. Kažu da je priroda savršena, ali može i bolje. Centar za plastičnu, estetsku i rekonstruktivnu hirurgiju. Opšta bolnica Ana Life u mirnom kraju Zemuna. Imunobetad Lukan sirup i kapsule pružaju podršku organizmu u cilju jačanja imuniteta, kao pomoć kod virusnih i bakterijskih infekcija, u stanjima pojačanog stresa, umora i iscrpljenosti. Za decu i odrasle, imunitet je prioritet. Esensa. 25 godina brinemo o vašoj koži. Zadovoljni klijenti su najbolja potvrda stručnosti i kvaliteta. Dermatološki laser centar Diva, Protema T9, na Slaviji. Nefrovit, prirodno rešenje za sve urinarne probleme. Nefrovit čuva zdravlje vaših bubrega i bešike. Goran Trivan, ministar za zaštitu životne sredine u vladi Srbije, gost Presinga. Gospodin Trivan, malo ću da vam pomenem neke konkretne slučajeve. Zašto vam se konkretni ljudi javljaju? Ja ne mogu za svaki pojedinačno da vam kažem da je sigurno osnovano pitanje, ali to ćete vi sami proceniti. Evo jedno pitanje da mi danas stiglo tokom dana iz Priboja i kaže ovako, gde je završilo oko 200 tona kancerogenog azbestnog otpada iz fabrika u Priboju? To je današnja fabrika Leone koja dobro radi, to znamo, i zapošljava neke radnike tamo. Postoji informacija da je taj toksični otpad završio u nekom pogonu za prerađivanje u Rakovici u Beogradu. Šta vi o tome znate? Ne znam ništa o tome. Ništa ne znate o tome? Ne znam o tome, ali bismo rado mogli da proverimo. Dakle, niste, nemate nikakve informacije da je postoje bilo kakav azbestni otpad u Privoju? Ne. Dobro. Kakva je kaznena politika za ova krivična dela, poput ovih koje smo pominjali na početku? Pa, ukoliko sam dobro razumeo tužioce koji se bave ovim predmetima, negde se kazne, zaprećene kazne kreću između 5 i 10 godina, zavisi, kažu, od kvalifikacije koja će se dogoditi. Dakle, neka je i 5 godina, ako mene pitate, neka je i znatno manje od toga, ali
Zatvorske kazne su sasvim ozbiljna stvar za ovu vrstu krivičnih dela i ja stvarno želim da verujem da ukoliko zaista bude krivih u ovim procesima, da oni zaista moraju da dobiju kazne koje zaslužuju. Rekao sam malo čas, a vidim da i vi to mislite, to je zaista strašan zločin prema našoj državi. Da ne pričam sada da se pozivam na ljude, građani i sve ostalo, jeste prema ljudima zločin. I ostavlja vrlo često vrlo dugačke posljedice. Dobro, evo, do sad smo govorili o zagađenju zemlje, tla. Hajde da popričamo malo o zagađenju vodenih tokova, koje je također dramatično. Yes. Dramatično u cijelom svijetu. Mislim da se ne zavaravamo, to kažu svi ekolozi. To možete vidjeti i na National Geographic, na Discovery, gdje god hoćete, gdje god se okrenete, vidjet ćete priče o tome. Ključni izvori zagađenja reka su industrijske vode, neprečišćene, komunalne otpadne vode, teški metali, nafta, otpadci iz klanica, pepeo iz termoelektrana, šta god hoćete. Mislim, sad stvarno nema šta nam ne zagađuje reke. Je li imate vi sliku? Gde je najkritičnije? Mi smo se bavili raznim pričama. Jedna od njih je i priča o tome kako se zagađuju Sava i Dunav. Evo, upravo imamo priliku, naši gledalci imaju priliku da vide na ovim ekranima te slike iz te reportaže mog kolege Adama Santovca. Ovo izgleda da se čovjek uplaši i da nikada više u životu ne popije ni jednu čašu vode koja nije flaširana, a ima puno ljudi koji ne mogu da sebi priušte da svakog dana piju flaširanu vodu. Ovo je Beograd. Ovo je Beograd, ministre. Da. Uklapa se u priču o Srbiji kakva ona zapravo jeste, nekako ja vidim. I zbog toga je pitanje prerade otpadnih voda prioritet broj 1 kad je ministarstvo u pitanju. Uprkos tome da možemo razgovarati o, recimo, vazduhu, što bi možda za nekog moralo da bude tema broj 1. Pričat ćemo i o vazduhu malo kasnije. Razume se, ali kažem šta bi bilo tema broj 1. Ja ne znam. Negde smo se vrlo temeljno bavili time i odlučili da i vidjeli da su nam otpadne vode zapravo nešto čime pre svega moramo da se bavimo. Iz prostog razloga što vam površinske otpadne vode, bez obzira da su komunalne ili industrijske, zagađuju zemljište. Zagađeno zemljište podrazumeva zagađenu hranu. Zagađeno zemljište podrazumeva zagađene podzemne vode koje mi zapravo pijemo. Dakle, mnogo razloga ima za to da se bavimo vodama. Srbija u ovom trenutku od sistema za preradu otpadnih voda u Srbiji može da funkcioniše na relativno zadovoljavajući način 3 do 5. Dakle, taj podatak kada čujete, a ja sam ga čuo kada sam došao u ministarstvo, je šokantan. Zaista. Za mene je bio šokantan. I uz to, ako shvatite da u strategiji koja je predviđena i koja može da bude preispitana, nama treba približno 300 sistema za preradu otpadnih voda, onda, evo, slike. Treba nam 300, a imamo... A kažite mi sad, razjasnite nam, u čije nadležnosti recimo ovo? Ovo što sad vi i ja gledamo i naši gledalci. Je li to nadležnost grada, nadležnost republike? Čija je nadležnost, jer ova reka je u Beogradu i sve ovo što vidite ovdje izliva se u Dunav? Lokalne samouprave imaju obavezu, ne računajući industrijsko zagađenje. To su odgovornosti zagađivača. Tako, uvijek zagađivač. Ali postoji, samo da kažem, postoji u zakonu odredba. Vrlo jasno, i mi smo je objavili na našem programu, ukoliko zagađivač nije u stanju da iskontroliše to, da pokrije, sanira ono što napravi, država je obavezna. Izvinite. Tako sam u pravu? Tako je, po zakonu. Dakle, ako zagađivači ovoga nisu sposobni da ovu vodu očiste, onda je to nadležnost države. Jeste, nema sumnje. I zato je država vjerojatno informirala ministarstvo životne sredine da se neko konačno i pozabavi tim problemom. U osnovi tog problema, naravno, kao i svih drugih ove vrste, je novac. Za to vam trebaju ozbiljne tehnologije. Mi za preradu otpadnih voda u Srbiji moramo da potrošimo 5 milijardi evra. Srbija taj novac nema. I mi sad moramo doći... Šta ćemo da radimo? Hoćemo ovo da gledamo još narednih 30 godina? Ne. A kako nećemo ako nemamo taj novac? Ćemo dobiti, uzeti kredite, šta ćemo? Nećemo, neka nam se daju odrešene ruke, mislim da ćemo problem da rešimo. Ko vam vezuje ruke? Pa najprije nestašica novca, a zatim i to da moramo da budemo shvaćeni u onome što radimo. Dakle, ako dozvolite u jednoj rečenici da biste rešili ovaj problem ili rešavali, on ne može da bude rešen preko noći. Ne možete vi 300 sistema za preradu otpadnih voda da rešite za godinu dana, ali svako razuman će to razumeti da je tako. Morate početi da to rešavate. Za to vam trebaju novci koje vi sada i da imate na računu 5 milijardi evra u ovom trenutku da imate u Srbiji, vi ne možete da uradite ništa jer nemate projektno-tehničku dokumentaciju Jugoslave. Sve zemlje u okruženju. Pa to se može raditi i bez para, za to nam pare ne trebaju. Trebaju pare. Pa dobro, ali nisu toliko velike. To je neki početak. E, to je cela istina. I ja sad moram da polomim mnjenje na tome, dakle, ne samo mnjenje, nego i donosioce odluka. Mi se sad krećemo kao ministarstvo od toga da nam se veruje. Veruje nam, čini mi se, javnost, veruje donosioci odluka. Ali ja moram da sad pređem sa svima do toga da budemo shvaćeni, da se razumemo. To znači,
moramo da uložimo deo novca koji nije tako veliki da bismo uradili projektnu tehničku dokumentaciju za 300 sistema za preradu otpadnih voda. Opštine nemaju toliko para da to mogu da urade. I tu će da bude glavna borba ministarstva u okviru vlade, odnosno sa ministarstvom finansija, da se shvati da je to novac koji mora da bude uložen. Kad to uradimo, onda ćemo tražiti partnere i ubeđen sam da za dobar deo tih postrojenja za preradu otpadnih voda je moguće naći privatne partnere koji bi bili spremni. Koji vodotok ili koja reka je najgora u Srbiji? Kolubara gora od Dunava? Borska reka. Prljavija? Borska reka. Borska reka zbog RTB-a? Zbog svega. Zbog svega. I tako da. Tamo je i vazduh prljav, ne samo reka. Tamo je Bor je... Malo je reći crna tačka. Mnogo ćemo da se bavimo Borom, moramo puno toga da uradimo. Moguće da se uradi, ali neće biti lako, ali nismo ni tu da bi nam bilo lako. Neću ni da se žalim, ali svejedno kroz ovo što vam govorim provejava da imam potrebu za razumevanjem i podrškom u tom smislu da se razume što hoćemo da radimo i da je ovo nacionalno važan projekat. Nije ovo projekat Ministarstva životne sredine. U redu. Na neke stvari država ima uticaj. Mislim na to kako će izgledati okolina, kako će izgledati reke. Jedna od tih stvari su projekti mini hidroelektrana. Evo još jedne konkretne priče i pitanje za koje sam zamoljen da vam je izložim, a to je mini hidroelektrana Pakleštica na Staroj planini. To je druga zona parka prirode, ako se ne varam, ako nisam negde pogrešio. E sad ima jedna intrigantna priča. Vi ste prvo potpisali pozitivno rešenje na studiju o proceni uticaja na životnu sredinu, pa ste zatim pocepali na to, tako kažem, to rešenje, povukli ga. Nisam ga pocepao. Pa dobro, vratili ste celu priču na početak. Ja za vas imam dva pitanja. Zašto ste potpisali? Dobro. A drugo, zašto ste vratili celu priču na početak? Odakle da počnem? Pa od početka. Kako ste dali saglasnost za nešto u što se niste, ajde da kažemo, gledajući sa strane, je li dovoljno dobro uverili, informisali, pa ste to naknadno povukli. Mogli ste i da ne povučete, mogli ste i da ne sagledate sve to što... To bi baš bilo tipično. Je da? Za koga? Pa za naše podneblje. Ne znam, ja vas pitam. Ja vam kažem, je li da bi bilo tipično da posle greške prećutite grešku i idete dalje? Tako? Neću da ćutim na greške. Ono što se dogodilo to je da neko je tamo, radeći studiju o proceni uticaja na životnu sredinu, zaboravio svesno ili slučajno da navede da tamo na području gde ima nameru da gradi hidroelektranu Pakleštica su pronađene nekoliko, mislim, tri vrste koje su pod strogim režimom zaštite. To nije navedeno u studiju. Tri vrste riba, ali životinje sveta. Dakle, kad to neko ne navede, to je jedan od ključnih argumenata za uslove koje vi dajete nekom da nešto gradi ili ne gradi. Dakle, vrlo važan materijalni propust je napravljen u čitavoj toj priči. I kada smo to utvrdili, kada smo poslali inspekciju koja je utvrdila nakon te informacije da je to tako, naravno da je bilo pitanje šta će se desiti. Eto, došao je novi čovjek u ministarstvo i nema kompleksa toga da kaže... To znači da mini hidro na Pakleštici neće biti građen? Teško da pod ovim uslovima kada imamo strogo zaštićenu vrstu možemo da damo mišljenje na procenu uticaja koja je pozitivna. Samo što... U redu. Ali to je, ministre, jedan slučaj. Ima vrlo su česte pobune građana koji žive na rekama gde su date lokacijske dozvole za izgradnju mini hidroelektrana. Ovo nije jedinstven slučaj. Ima i koliko god hoćete. To je očigledno veliki problem. Znate koliko zahteva ima za Staru planinu? Koliko? Još. Koliko? 60. Za mini hidro? A koliko dozvole izdata? Pa ne znam, 20-ak možda. 20-ak? Da. Odmah da vam kažem. Dakle, ljudi štite reke, baš ih briga za mini hidro. Tako je. Tako je. Tu se kreće država u jednom relativno uskom kanjonu. Ima obavezu da u skladu sa uslovima koje nameće Evropska unija, negde 20% energije koju proizvodimo bude iz obnovljivih izvora. I stoga su mikro ili mini hidroelektrane, zovite ih kako hoćete, u stvari jedno od rešenja. Jedno od rešenja su i vetroelektrane, zar ne? Jer i biomasa je rešenje. Biomasa ne ugrožava građane, vetroelektrane ne ugrožavaju građane. Jugoslav, pitanje. Ko kaže? Pa ja ih vidim gde god pođem u Evropi, vidim stotine vetrenjača. To što ih vi vidite ne znači da... Pa nije valjda da ugrožavaju sobstvene građane. Ugrožavaju. Hoćete o biomasi da pričam? Dobro, ja postrojenje za biomasu nisam vidio, ali sam vidio stotine vetrenjača. Jer kad pođete od Beograda ka Beču gore... Šta ćemo sa rutom ptica, na primjer, i tako dalje. Znači, svaki objekat ima... Pa i tu postoje studije, jel? Postoje studije, naravno. Pitanje je koliko se to uradi kako treba i opet ne možete nikad sve predvideti. Mislim, život je jedna nepredvidiva kategorija. Ono što hoću da vam kažem, a važno je kad to pitate. Prvo, uradili smo dobru stvar sa tim da nesumnjivo tamo gde
se ogrešilo, da se greška ispravi. Dakle, nema žmurenja na greške, to je jedno. I drugo, zašto bi se mini hidroelektrane gradile u zaštićenim dobrima? To je ključno pitanje. Ne treba da se gradi u zaštićenim dobrima. Srbija je dovoljno velika da to može da se gradi na drugim terenima. U najgorem slučaju, ajmo u treću zonu zaštite, a ne prvu, drugu i tako redom. Prvo je zabranjeno, dobro, okej. Dakle, mislim da ćemo praviti izmenu politike u tom smislu. Jedna od stvari koja jeste na stolu po postojećem zakonu, ako sam ja to dobro pročitao, jeste da taj zakon o vodama predviđa da se donese pravilnik o garantovanom održivom toku reka. Je li to tačno? Jeste. Što ga nemamo? Pa nemojte pitati mene. Dakle, pa koga da pitate? Pa, ne možete mene da pitate. Vode nisu inače u našoj nadležnosti. Vode su nadležnosti Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Ja bih želeo da šume i vode jednog dana čim pre budu u nadležnosti ovog ministarstva, jer se mi prema tome odnosimo kao prema resursa, ne kao prema... Ali znate šta mene čudi? Dakle, ovaj pravilnik je u direktnoj vezi sa vašim poslom. Jeste. I ako neko mora da bude zainteresovan, čak i ako nije u vašem ministarstvu, vi ste prvi čovjek u državi koji mora da bude zainteresovan. Pa ja vam nisam rekao da nisam zainteresovan. Ja sam rekao samo što je... Pitali ministra nadležnog za poljoprivredu zašto Srbija još nema pravilnik o garantovanom održivom toku reka, koji bi vjerovatno eliminisao mnogo toga u smislu nesporazuma, jer kad su pitanje mini hidro. Ne, to što ste naveli nije dovoljno. Zato što postoji gdje god da nešto... Dobro, ali je jedan od uslova, zar ne? Pa dobro, dajte da vam objasnim. Izvolite. Jeste, razume se, jedan od uslova. Nemojte sad da mislite da ja mislim sad nešto loše time da vam kažem. Nego postoji jedan argument stručni koji je jako važan. Čak i kada nemate pravilnik o kome govorite, na Pakleštici recimo, vi ne možete graditi mini hidroelektranu, a da niste izračunali i vodili računa o takozvanom biološkom minimumu vode. Dakle, biološki minimum postoji kao stručna kategorija koja mora da se vodi računa gdje god da bilo što radite, i za to vam ne treba nikakav pravilnik. Dakle, postoje pravila u struci koja to nalažu, i to je ono što ja lično dovodim u pitanje kad su u pitanju mini hidroelektrane. Dakle, da li su uračunali ko je zapravo merio te biološke minimum i ko je zapravo taj ko zna šta je biološki minimum na bilo kojoj reci na Staroj planini? Ko je to merio? Hidrometeorološki zavod? Da, ponegde. A šta ćemo sa svim ostalim lokacijama? Ko će to da mi dokaže? Otvorit ću sve. Otvorit ću ih sve. Pa da vidimo, neka daju argumente. Tamo gdje ima argumenta, gdje to nije štetno za prirodu, sasvim u redu. Koliko zagađivači reka plaćaju te ekološke takse? Jesu one dovoljne, nedovoljne? Kako je vaša procjena? Pošto vidim ključni problem je u vašem ministarstvu, a i bit će kad krenemo zaista da se približavamo Europskoj uniji, poglavlje 27 koje se bavi ekologijom. Pa svi plaćaju, dakle svi građani, svi privredni subjekti. Pa cifre, ne znam da vam kažem na pamet, ali je izvesno da svi plaćaju i da treba da plaćaju, ali ako pitate ekologa, onda može da vam kaže pa ne plaćaju dovoljno. Nedovoljno novca koji se izdvaja za te namene, i novac bi morao da bude veći. Iz kojih izvora? Ja mislim da su i ovi naši izvori ekološke takse i naknade sasvim dovoljni ako bi se naplaćivalo 100% i ako bismo zaista taj obuhvat, kao što smo u Beogradu radili, povećali. A koliko se naplaćuje? Koliko se naplati? Da, da. Pa ne znam, to je sad procena. Ako uzmete u obzir recimo da smo u Beogradu budžet imali sekretarijata za životnu sredinu oko 560 miliona, a da smo nekoliko godina kasnije došli do budžeta od 2 milijarde 200. Beograd je veliki konglomerat svega i svačega. Ja ne vjerujem da mi naplatimo više od 70% u čitavoj toj priči. Ali sad se upravo ekipa u ministarstvu bavi tim matematikama i mislimo da možemo bez povećanja nivoa takse, bez povećanja nominalne vrednosti takse, povećavajući obuhvat svega toga kao i Beogradu, da dođemo do znatno veće naplate i do većeg novca koji bi u budžetu bio namijenjen za životnu sredinu, i to bi bilo rješenje. Mi moramo da imamo svoje izvore finansiranja da bi nam recimo Evropa dala bespovratne pare i kredite, i to je ono što ćemo biti da se razume vrlo brzo. Jel vi možda znate da li nam naftna industrija Srbije plaća onih 3% takse na iskopavanje, odnosno na vađenje nafte? A ta je taksa u Rusiji 22%, koliko ja znam. Samo u Srbiji imaju tu privilegiju da plaćaju 3%, i ugovor je potpisan, ako se ja ne varam, na 25 godina, i to sad Bog ne može da izmeni, jel? Pa ne može, zato što je ugovor tako napravljen kako jeste. Vi sad ne možete da menjate uslove kojima oni rade, i to je šahmat situacija. Ali... Da plaćaju redovno, barem ekološku taksu? Pa koliko ja znam, plaćaju. Plaćaju, jel? Ali oni se štite ugovorom koji ste vi sad spomenuli, i mislim da jedini način da ja sad pokušam da izvučem novac je to da oni ne plaćaju te takse, ali da ih onda ubedim da se počnu da kroz društvenu odgovornost koja takva kompanija mora da ima u Srbiji, iako znam da rade mnoge lepe stvari. Ali to je pitanje dobrovoljnosti, jel? Društvena odgovornost nije pitanje obaveze. Nemate drugi instrumente, jel? Nemam drugi instrument. Dobro, jel taj ugovor bio definitivno štetan? Mislim, samo na taksu, da ne govorimo o celom kompleksu ugovora. Pa ne mogu da se... Jel to normalno ugovor?
Pa ne mogu, ne mogu da sudim o tome. Dakle, ono što mogu da vam jedino pričam o saradnji sa NIS-om koju sam imao u Beogradu, mi smo njima mnogo više naplatili nego što bi oni davali za tu taksu kroz ono sve što su uradili u Beogradu mimo onoga što su bile njihove obaveze. Dobro. Pričajte nam malo o Boru. Mi smo ovde u metropoli i mislim da građani Beograda i Novog Sada i Niša i drugih velikih gradova zapravo ne znaju kako neki delovi Srbije izgledaju. Malo ste rekli da je Bor verovatno najcrnija tačka. Opišite nam tu ekološku sliku i ja bih volio da vam kažete da li postoji neka solucija da se da ne ostanemo duži našim gledalcima iz Bora. Postoji solucija. Postoji solucija. Van svake sumnje. Najpre moram da vam kažem da sam ja rođen u Borskom okrugu. Ja sam iz Kladova. I dakle imam taj odnos prema Boru koji nije to tamo neki Bor, nego je Bor koji ja poznajem odlično. Gde sam, ne znam, boravio onoliko, igrao košarku ili šta god hoćete. I sećam se tih, znate kada osetite sumpor u vazduhu i sve ono što se tamo dešavalo, dakle, puno toga se sećam. I bez obzira što je u mnogim, u nekim stvarima je bolje u Boru, jer su građena neka postrojenja nova i tako dalje i tako dalje. Radilo se nešto malo, Bor je definitivno crna tačka koja ipak može da bude rešena. Ako budu dolazili novi investitori, to je jedan padež, mi ćemo svakako uspeti da nove tehnologije primenimo, nove tehnologije ne zagađaju životnu sredinu, ali važni problem je u stvari remedijacija. Dakle, to su dva dela priče. Jedno je prošlost, drugo je budućnost. Ne plaši se budućnosti. Dolazi će nove tehnologije koje će biti ok. Strahujem da moramo mnogo vremena i truda da uložimo u remedijaciju. Dakle, zemljište o kome smo pričali i... Sanaciju zemljišta, drugim rečima. Remedijacija, sanaciju, zovete kako hoćete. Dakle, remedijacija se stručno kaže. Isto se odnosi i na vodu. Moguće, ali najprej mora se reši uzrok. Dakle, onog momenta kada prestanu da ispuštaju otpadne vode koje su zagađene, onda ćemo moći da se pozabavimo remedijacijom i vodotokova i zemljišta. Do tada to neće biti moguće. Ali je moguće, postoje metode, postoje firme, postoji sve. Moguće da se taj problem reši i tvrdim da onog momenta kad se Bor... Ali Srbija ne može sama da greši, to što vam kažete. Dakle, dok ne dođe neki strani investitor koji će da preuzme taj kompleks... Ne mora nužno da preuzme. Ne mora nužno da preuzme. Pa šta? Dovoljno da delom hoće da participira u rešavanju tog problema. Delom će biti evropski fondovi jer Evropa... Da sam upotrebim neku neprimjerenu reč, Evropa želi da se bavi tim problemima i kod nas. Dakle, moći ćemo da tako crni veliki problem nađemo sredstva i u fondovima, neka investitor koji dođe, bar deo tih sredstava da i Srbija će dati deo sredstava da uđemo u tu priču i da te ljude konačno stvarno spasimo onog horora u kome žive toliko desetina godina. U red, hvala. Vratit ćemo se u studio za koji trenutak. Bogatstva prirode. Biramo za vas lekovite biljke za osetljive ženske probleme. Femisan A. Sada i u kapsulama. Adiko krediti za refinansiranje. Uz brzo odobrenje, nižu kamatnu stopu, manju mesečnu ratu i dodatni keš. Adiko Bank. Gde je 2 plus 2 jednako 4. Operacijom katarakte i ugradnjom sočiva za svega 5 minuta, bezbolno i u lokalnoj anesteziji, možete se zauvek rešiti naočara za blizinu i daljinu. Poboljšajte kvalitet života. Oči u oči sa svetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Dobročina 27. Beograd. Želiš da jedeš sočni burger? Tvoj telefon ti može pomoći u tome. Ali ne ovako! Jednostavno preuzmi donesi.com mobilnu aplikaciju i naruči hranu iz preko 500 restorana u gradu. Femisan A. Potpuno prirodna, biljna formula za zdrav život svake žene. Doprinosi hormonskoj ravnoteži, reguliše PMS, povećava plodnost. Budite nasmijani i vedri u svim fazama ciklusa. Vaš Femisan A. Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Zato što si čovek. E, zato jesi. Lav. Poštovanje. Od lava za lava. FSB.
Fakultet za studije bezbednosti Univerziteta Edukons. Najsavremeniji studijski program bezbednosti u regionu. Korporativna, nacionalna i privatna bezbednost. Krizni menadžment, obaveštajni sistemi. Terorizam i organizovani kriminal. Rizici i upravljanje vanrednim situacijama. Najbolji eksperti, profesori i predavači. Dinamična studentska praksa. Moderan studentski dom. I samo u februaru predupisni popust od 20%. Fashion Park Outlet Center Indija i Gracija vas pozivaju na finalno sniženje kolekcije Jesen-Zima od 19. januara do kraja februara. Kupujte uz dodatnih 30 do 50% popusta na već snižene outlet cene. Najbolji brendovi i najbolji popusti. Fashion Park Outlet Center Indija i Gracija. Vidimo se na finalnom sniženju od 19. januara do kraja februara. Nefrovit, prirodno rešenje za sve urinarne probleme. Nefrovit čuva zdravlje vaših bubrega i bešike. Ministar za zaštitu životne sredine Goran Trivan, gost presinga. Gospodin Trivan, jedno je neko inteligentno napisao, rekao, već ne znam u kom formatu, brini o vazduhu jer kad ga budeš video bit će kasno. To inače može da se vidi po gradu tu i tamo, semaforima, ispod semafora, na tablama. Koliko je dramatična situacija najpre u nekim mikro ili makro lokacijama gde se nalaze veliki zagađivači u Srbiji u ovom trenutku? Gde je najgore? Pa pre svega su to veliki gradovi, onako generalno ako pođemo od lakšeg ka težem, zbog saobraćaja i grejanja. A zatim su ovi veliki zagađivači koje spominjate i pre svega su to termoelektrane, uopšte nema nikakve sumnje. Evo ovde ispred sebe imam prvih pet najvećih zagađivača u zemlji, sve su termoelektrane. Tent A, B, Kostolac A, Kostolac B i Topionica Bor. Tako je, to sam kažem i Bor, nema to imak. Da, da. I postoje podaci, ja sam ih viđao u godinama iza, o povećenom broju respiratornih oboljenja, naročito kod dece koje žive u mestima koja su u blizini termoelektrana. Pa to je eklatantan primjer onoga kako moderno vreme, civilizacija negativno utiče na ljude koji žive u okruženju i imate poznatih primjera, imate Obrenovac kao primjer svakako, imate, uzmite Veliki Crljeni, imamo Lazarevac i sve ono ostalo što su rudnik okopovi i tako dalje. Dakle, imate podataka koliko hoćete. To je u svetu poznata stvar i nije se tu ništa novo desilo kod nas. To je pitanje tehnologija. I moram da kažem da bez obzira što je najveći zagađivač, Elektroprivreda i ja smo večito na ratnoj nozi, Elektroprivreda je zapravo istovremeno i najviše para uložila posljednjih godina upravo u postrojenja za sprečavanje i smanjivanje zagađenja. Ali to nije dovoljno. To nije dovoljno, apsolutno, bez obzira šta ko misli o tome. Mi moramo da vodimo zaista račun o ljudima, to je taj podatak koji ste vi u stvari aludirali. I da treba će nam godine da bismo to rešili kako treba, jer to nije opet pitanje samo vazduha. Vi tu imate zagađenje zemljišta, gde se u zemljištu taloži sve ono što su, recimo, ppm, sitna čestica i tako dalje, gasovi i tako dalje. Dakle, imamo puno posla u svemu tome. Ali vazduh u celini u Srbiji nije nužno loš. Loši je u zimskim mesecima zbog ovih stvari koje sam spomenuo, visokog pritiska, automobila i naročito tih individualnih kotlarnica. Tu je problem i u Beogradu i drugim mesecima. Da, sad ću da iznenadim naše građane koji žive na Dedinju, ali Dedinje je jedno od mikrolokacija gde je zagađenje najveće. To sam vidio, jesam pogrešio, nisam. Niste, pa to je zbog toga što na Dedinju postoji veliki broj individualnih ložišta. Zagađivača. Tako je. To su ložišta za grejanje i sad pitanje je ko se na šta greje. Ako se grejete na ugalj, zavisi koju vrstu uglja koristite. Kod nas mi ležimo na lignitu, otprilike kao Srbije, to je jedan od najnekvalitetnijih vrsta uglja. Ako se grejete na mazut, manje više je to jednako loše, gas je mnogo bolja varijanta, drvo još bolja i tako u redu. Moraju se gasiti individualne kotlarnice. To je put koji moramo da idemo ili da se menjuju energenti u tim individualnim kotlarnicama. Pitanje je šta će ljudi hteti da rade. I put ka tome jeste, put ka čistijem vazduhu u tom smislu je gašenje takvih vrsta. Ili zamena, izvora toplote, peleti, nove. Imali smo pre nekoliko godina u Beogradu, tako čak i trovanje
naše dece u nekim školama od ugljen monoksida upravo zbog loše kvaliteta uglja. Ja sam godinama pričao pre toga da u tim ložištima koje koriste čvrsto gorivo možete zameniti gorivo, ugalj možete zameniti drvetu. Dobro, hajde, evo imam još možda 5-6 minuta, nema još mnogo vremena i voleo bih da vas pitam da nam date perspektivu i neku sliku iskustva zemalja koje su postale članice Europske unije koje su rešavale ova ekološka pitanja. Dakle, nije nepoznato da je ovo jedno od najskupljih, u stvari verovatno i najskuplje poglavlje za rešavanje. Takođe je poznato da će Europska unija verovatno biti malo tolerantnija i izdašnija kad je ovo poglavlje u pitanju, ne u pitanju pravosuđa, recimo. Kako su iskustva? Šta nas zapravo ovde čeka? Kojim koracima možemo da idemo? Evo sad, to što vi pričate, verovatno gledalcima deluje iskreno, ali ne deluje mnogo ohrabrujuće, moram da vam kažem, jer je očigledno da su godine ispred nas kako bi neke stvari doveli u red. Pa ne možete vi za manje od 30 godina rešiti čitav niz ovih problema koje smo sad naveli, ali mora da postoji nekakav redosled i rekao sam, počnemo... Prioriteti. Prioriteti su površinske vode i onda idemo dalje. I kada to budemo rešili, vidjet ćete kako će brzo i efektno da se rešavaju i ostali problemi, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom. Poglavlje 27, najkomplikovanije, najskuplje i tako dalje, tako dalje. Mi izrađujemo pregovaračku poziciju koja bi mogla da bude gotova do juna meseca i iza toga ćemo sa Evropskom komisijom razgovarati o tome i usaglašavati još te naše stavove svemu u tome i potreće to mesecima, uobičajeno će potreti mesecima i iza toga možemo da krenemo u pregovaranje u toj oblasti. Može se desiti nešto drugačije, zavisi od toga kako brzo budemo išli ka tome, ali može se desiti da ga otvorimo, da ga zatvorimo. Takođe, ali to ne znači da smo ga apsolvirali, nego zatvorimo pa kasnije u hodu rešavamo. Mnogo je važno kako ćemo razgovarati sa njima, kako ćemo rokove pregovarati, jer veliki deo zemalja u okruženju koje su ušle u Europsku uniju plaća penale zbog toga što nisu dobro pregovarali. Mi ne želimo da napravimo tu grešku, mi sada radimo na potpunom utvrđivanju detalja kvaliteta životne sredine, jer ako znate ono čime raspolažete kao životnom sredinom, onda ćete znati da pregovarate. I mislim da ćemo znati to da radimo i usput ćemo svakako svim kolegama iz okruženja razgovarati jer ekolozi su jedni prema drugima jako otvoreni i to je komparativna prednost ove oblasti. Ekologija može čitav region da integriše i da one naše svađe... Sarađujete sa nevladinim organizacijama koje se bave ekologijom? Jako puno. Jako puno i to je jedna od naših glavnih snaga. I korektor u čitavoj situaciji. Kakve su moje namere? Da se vratim na početak i duhovito. Mislim u smislu akcija koje smo pominjali na početku, ili otkrivanje ovih deponija zakopanih, jel imate neku sliku šta se događa? Da, nastavljamo. Kako će biti akcije? Hoće. Biće akcija verovatno već i sledeće nedelje. U svakom slučaju BIA i tužilaštvo nastavljaju da rade svoj posao i biće novih otkrića. To me ne ohrabruje, niti me veseli. Sa stanovišta toga da očigledno imamo toga po Srbiji, kako smo na početku i rekli. Ali nemamo izbora. Bolje je da to što je loše utvrdimo i otkrijemo sve, da se pozabavimo time, da uklonimo taj otpad, da izvršimo remedijaciju zemljišta gde je to potrebno, da proverimo bunare, da li nam ljudi piju dobro ili ne piju dobru vodu i da znamo konačno gde smo i da se bavimo time. Je li ima onih tipičnih zahteva da se bude blaži, da se reaguje, da se vrše pritisci na policiju, na ministarstvo? Pa ne mogu da govorim o policiji i tužilaštvu, ali imamo zanimljivih dijaloga. Dobro. Hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije N1. Gost presinga večeras je bio Goran Trivan, ministar za zaštitu životne sredine. Ostanite uz nas. Prijatno večer.